Humanitarni basket turnir koji je organizovan u cilju prikupljanja novčanih sredstava za lečenje Ane Spajić okupio 16 ekipa, ali i veliki broj publike, koji su prethodna dva dana pokazali pre svega veliku humanost, dok je rezultat bio u drugom planu. Iskreno da vam kažem, presrećena sam. Nisam mislila da će uopšte ovoliko ljudi da se odazove, da će to uopšte ovako da izgleda. Svi su zadovoljni, tako da sam ja večeras najsrećnija jer je ovo stvarno jedan od mojih najvećih uspeha, da kažem, u životu. I također srećna sam jer je Anino lečenje počelo. Sutra ona prima prvu terapiju, to su nam malo pre saopštili, tako da mislim da se posle te informacije igralo onako još veselije i još upornije da se dođe do pobjede i nadamo se do Anine pobjede. Također, Raška je pokazala po bezbroj puta da je grad ogromnog srca. Hvala svim ljudima koji su se večeras odazvali, hvala ekipama, jer eto bez njih ne bi ništa od ovoga izgledalo ovako, ali naravno hvala i sportskoj organizaciji Raška, hvala opštini Raška i hvala svima koji su nas podržali u ovom zbrzanom za 4 dana turniru, ali eto mislim da ima koristi svakako. Nije bilo nagrada, nije bilo ni potrebe, ali evo, pobednička ekipa Agencija Nivo dobit će jednu lepu nagradu. O čemu se radi, to je interesantno. Tako je, iskrene čestitke ovim putem ekipi Agencija Nivo i hvala im što su nam pomogli u samoj organizaciji za neke stvari za koje mi nismo bili sigurni, jer se ja lično ne bavim košarkom. Tako da su oni stvarno bili tu uz nas. Što se tiče ekipa, nismo se trudili da imamo sponzore, jer eto, bilo je malo vremena i prvenstveno stavljam efekat da je turnir humanitaran, ali se javila jedna devojka iz Novog Pazara, ona crta i ona je ponudila da nacrta eto, taj portret te četiri, zapravo njih trojice kao pobednike, tako da će to da im se uruči kad bude nacrtano. Inicijativa je krenula od nekoliko učenika gimnazije, a podršku su dobili od sportskog centra Raška. Sinoć je bila baš velika poseta dece i omladine ovde na igralištu kod elektrodistribucije Raška, a sportski centar, naravno, kao i uvek, srećan je zaista da može da podrži sve akcije naših omladinaca ovde u Raški. I ovo je jedna lepa, zaista njihova akcija. Ponovo, mi smo već jednom imali prikupljanje humanitarne pomoći na gradskom bazenu, ali sada od strane drugih inicijatora, a to su učenici gimnazije u Raški, koji su me kontaktirali zajedno sa svojom nastavnicom Svetlom Despotović i naravno sportski centar je rado izašao u susret i pomogao im u organizaciji ovog humanitarnog turnira. Iako je samo takmičenje bilo u drugom planu, da kažemo da je prvo mesto osvojila ekipa Agencija Nivo, koja je u finalu bila bolja od ekipe Baljevac. Hvala svima što smo se skupili da na ovaj lep i human način podržimo našu Anu u borbi sa teškom bolešću. Hvala organizaciji, hvala svim ljudima još jedno što su došli iz okolnih mesta, ne samo iz Raške. Čestitao bih svim ekipama na fer i korektnoj borbi. Mislim da ovde ne treba da bude uopšte povod za takmičenje, već da se skupimo da podržimo Anu sa tim što se bori. To je to. Za koga? Za Anu! Za koga? Za Anu!